Gospodine Miletiću, pa hoćemo li prvo da prokomentarišemo sinoćne proteste i konstataciju, evo i naš kolega je preneo, razbijeno je samo dva prozora, što dalje aplicira da nije mnogo, a s druge strane imali smo priliku i da svedočimo svemu onome što se desilo u nedelju. Da, samo dva prozora. Pa dobro, to je sad ona odbrana da pokušaju da relativizuju ono što je urađeno, ali na snimcima se videlo da je bilo više nego samo dva prozora. Pa mislim da je i samo dva. Drugo bi bilo bitnije, s druge strane je bila žandarmerija i oni su bacali one velike kocke i to je neke od tih ljudi povredilo, realno gledano i zaista. Ovo što neki ljudi kažu, malo su duže čekali i žandarmerija da interveniše, ali dobro, ne kritikujem ih, nego samo kažem da mnogi ljudi su očekivali da i ranije žandarmerija izađe, ali dobro, to je bila procena da dođe do što manje sukova, da dođe do što manje drugih stvari i da se izoluju i da identifikuju ovi počinioci koji su kasnije uhapšeni. Tako da je sad generalno sudski proces mora da se desi. Ja kažem, uvek sve treba vratiti u institucije i ono što radi policija i ovo što opozicija radi. Ako se ne radi unutar institucije, ako se ne radi kroz zakonom definisani proces, onda imamo problem. I tu je zaista veoma važno i ja uvek ovo poredim sa onim sa čime se ja sećam iz 96. godine kao učesnik tih dešavanja. A to je da u ono vreme su lideri opozicije, znači Zoran Đinđić, Vuk Drašković, Vesna Pešić, uvek insistirali da se na jedan kontrolisan i miran način izrazi nezadovoljstvo, dok su oni sa druge strane radili taj pravni proces, znači na više frontova se radilo, ali se uvek insistiralo da to sve bude mirno i organizovano i nije se išlo na skupljanje u državne institucije onda, nego se skupljalo u onoj Kolarčevoj ulici ispred prostorija Demokratske stranke i onda su bile te šetnje. Znači, treba učiti od ljudi koji su nešto uradili u životu. Napravit ćemo i paralelu, lepo ste pokrenuli temu i negde se i komentariše da je ono što se dogodilo u nedelju možda pokušaj da se ponovi to iz 96. ali pričat ćemo o tome koliko su uspeli. Ja ne mogu da definišem čega je ovo pokušaj. Ovo je više bio pokušaj da se digne vatra i tenzija na katoličke obadnje veče, što je opet odobran pogrešan termin, pogrešno mesto, pogrešno vreme i dobio se pogrešan rezultat. Gospodine Milosavljeviću, narativ svih onih koji traže puštanje 38 uhapšenih je da su to samo deca, odnosno da su uhapšena deca i da su deca učestvovala zapravo u onim neredima koji su se dogodili u nedelju, te da su nedužni. Pa ko je onda lomio Skupštinu? Vidite, to je prosto jedna vrsta izgovora. Dakle, ne znam ko će verovati u tako nešto. Ne samo deca, pominjali su ovde, su to studenti. Hajde vidimo, neka izvade njihovu dokumentaciju i jednostavno indekse, kako bi ja to rekao. Dakle, nisu tu bili samo deca. Vidite, kada organizujete nešto ovog tipa, znači ovo je definitivno organizovano. Onda mora da imate i, kako to kažemo, i način izvlačenja ili ako nešto krene po zlu, kako ćete naravno na taj način to opravdati. Dakle, to je više, i to treba kazati našim građanima, zapravo da vidite, kad kažete deca, kad kažete studenti, onda oni šalju jednu poruku, odmah se pozivaju na institucije, ljudska prava, ugrožavanje, dakle, opasna stvar, jer vi šaljete, znači, em što šaljete da je nasilje trenutno na ulicama glavnog grada, demokratičnosti, kako li to kažu, nema slobode ove, one, dakle, pokušavaju da zaviju sve u jednom i ta slika se šalje iz Beograda, to je Srbije. Šta je to? Znači, poziva se Srbija na odgovornost. Znači, vi radite apsolutno na razbijanju državnog poretka i stvarate i jednostavno predstavljate problem svojoj zemlji. Ne samo to što su oni uradili, znači samo hoću da kažem genezu, šta je to sve što oni pokušavaju da urade, naravno to nije uspelo, i šta je to što su oni perfidno jednostavno imali u planu. Drugo, način na koji su izveli, to nije sa neko nasilje, znate, pa kao što je, evo, Ivan rekao kako ste radili u 96. godine i tada su učini isto na određeni način. Dakle, ovde imamo apsolutno ugrožavanje tela, ugrožavanje bezbednosti građana. Dakle, da biste vi izvadili zapravo kaldrmu, mora prvo da znate kako se to radi.
Pa mora da znate zašto baš Kaldrma. Apsolutno neko izvršio procenu da li je stepen zaštite odela i svega onoga što naša žandarmerija ima, kako oni mogu da jednostavno naude. Dakle, sama Kaldrma je hladno oružje, razbija glavu. Znači, mi imamo... Granitne kocke. Granitne kocke. To je ozbiljno. Onaj koji je profesionalac, i recimo kad bi sad, evo, mi izvršili neku vršu obuke i ljudi koji se bave time, i tekako može da bude opasno i da ne širim dalje i dajem neke ideje. Dakle, to je sve nešto što nije smelo da se desi i svi ovi načini, izgovori studenti, deca, pa ne znam da li je to dete moglo da pošalje zapravo one policajce naše policajce, to je naš narod, sa razbijenim glavama i teškim telesnim povredama. A smatrate li nakon toga što se dogodilo u nedelju da je Srbija u jednoj vrsti političke krize? Pa ne bih baš tako formulisao. Uvek je kriza u Srbiji, to je ono što je problem i stalno smo isticali. Pazite kako je, ne govorim samo političkom zapravo predstavnicima našim i našoj vlasti. Znači, uvijek smo pozivili na jedinstvo, uvijek smo pozivili nemojte ljudi još evo, od 99. godine pa nadalje, pa i pre toga, znači, nekako smo navikli da bude neka vrsta teške situacije, krize, kako god da nazovemo, mi moramo da izađemo iz tog šablona i da kažemo to tako ne mora da bude, nije istorijski da smo mi nesložni, nije istorijski da mi jedne drugi izdajemo, nije istorijski da radimo protiv samih sebe. To je nešto što, kažemo, politička kriza, upravo iza te možda reči, ako mogu još jačnije da pojasnim, krije su se, znači, sve ove stvari. Dakle, ništa što može da doprinese jačanju naše države, već jednostavno nasilnom menjanju ustavnog poretka i ljudi koji jednostavno na neki način pokušavaju da vrate neku normalu. Pazite, imali ste urušavanje, vraćamo se namerno, govorim to kako je bilo, urušavanje svih mogućih institucija, sistema nije bilo. I jednostavno, kada vi malo krenete i nekako uhvatite taj pravi pravac autoputa, jednostavno mora da prođe vreme. I onda na tom pravcu vas jednostavno zaustavljaju sa mnogo rampi i to je upravo jedno i ovih dešavanja. Dakle, sve je to sinhronizovano i ima se razloga i zašto, ali iznutra šta mi možemo da uradimo, to je da imamo jedinstvo i da nemamo ovakve... Ovo nije politika. I to moram da kažem. Politička kriza. Nije politika, ovdje imamo nasilje. Politika je nešto drugo. Očigledno da oni koji žele da se bave politikom ne znaju šta je politika. I da se na način izlaženje na ulice, razbijanjem glave, razbijanjem državne imovine, slanjem informacije u svijetu, sad su novogodišnji praznici nam dolaze, sve fino. Pa zamite neko, recimo, evo ja sam ja stranac i sad čitam novine ili čitam šta god od medijskih portala. Dešava se nasilje u Beogradu, kako se to određene medije iznose. Pa ja neću putovati. Znači, ja ću gledati... Ja sam odmah dobio čak od prijatelja Australijanaca iz Australije. Pa naravno, pa zato i kažem. Koji su odmah poslali poruke, znači, dok je još sve trajalo. Znači, to je mene bilo interesantno pre intervencije policije. Odmah su, kako su se budili ljudi, tako je završavalo na portalima i na medijima, pošto je vreme Božiće, pa se ništa drugo ne dešava u medijima. I odmah iskočilo ovo, meni stižu poruke iz Sidneja, iz Kambere, tipa, aha, šta se dešava? Šta se događa, jel? Ivane, kao, jeste okej, jel da? Gospodin Milosavljević je pomenuo unutrašnji faktor, što dalje implicira da postoji i spoljni. Pa hajde malo da pričamo o njemu. Da li vidite, i ako vidite, čiji pečat vidite, istoka ili zapada u ovoj celoj priči? Pa ja mogu da vidim, pošto su mi oni interesantni, ima tu potpis i ruski potpis, generalno gledano, zato što oni vole da budu aktivni u vreme kad je kraj godine, naročito kad su druge zapadne administracije na odmoru. Znači, kad druga strana spava, onda imate vremena da ovde kad mačke nema miševi kolo vode. A koji bi interes imala ruska strana? Pa koji interes ima? Znači ima tu puno interesa. Znači jednostavno ne radi se o interesu prema Srbiji, nego se radi o interesu destabilizacije onome što je drugoj strani, odnosno sjemičkim državama, važno. Zašto? Zato što u Briselu pre nekoliko nedelja je sekretar Blinken vrlo jasno spomenuo Zapadni Balkan,
mogućnost da dođe do destabilizacije i rekao je, ja sam slušao baš tu konferenciju za štampu, rekao je Sjedinjene Američke Države će učiniti sve da sačuvaju stabilnost. Je li tako? To znači da je samim tim poslao signal da im je vrlo važno da se ne dešava nikakav problem. Samo to neko uznemiravanje koje oni mogu da naprave, onda kreira to. S druge strane, možda imate i druge neke manje i lokalne, zapadne, isto zapadne, to su neke od njih su regionalne službe ili regionalni centri kojima je potrebno uznemirenje što se tiče Srbije da bi upravo ovo kreiranje krize što kaže, nanela ta negativna slika o Srbiji da bi onda investicije došle kod njih, a ne u Srbiju. Ima i taj deo, da budemo realni. Ali ima li i upliva zapadne strane? Pitam vas zato što je predsjednik Srbije pitao šefa OEPS-a i šefa misije Odihra zašto kriju od međunarodne javnosti da su unapred znali da opozicija neće priznati rezultate izbora. Ja mislim da je to bila javna tajna jer sam ja od nekih zabrinutih građana, pošto kao javna ličnost ljudi mi se jave preko društvenih mreža i srećan se jedan gospodin stariji mi se javio pre jedno mesec i po dana i vrlo zabrinut sa tom istom pričom. Tako da nije to nešto novo jer smo mogli da čujemo iz izjava opozicionih lidera da mogli su ljudi da zaključe. Znači već dobar deo ljudi je bio ubeđen da će nakon ovih izbora doći do ovakvih situacija. Tako da ja više tu vidim medijski strani faktor, da budem iskren, nego neke službe. U kom smislu? Pa u kom smislu, zato što svi znamo da određena medijska grupacija jako lepo ovo koristi kao reality, podiže svoj rating, oni sad njihove, s obzirom da je vreme Božića, ništa ne dešava, oni to prenose, otpraćaju studente iz jednog mesta da drugo, novinari su tu. Verovatno u njihovoj želji i težnji da dobiju tu nacionalnu frekvenciju, da budem iskren, i da u tom paralelnom svetu koje druže drže na toj svojoj kablovskoj mreži, da oni će da kreiraju takve stvari i imaće neku podršku nekih lobističkih grupa sa zapada, da budem iskren. Znači, ja ne mogu da, jer nema dokaza, ako nema dokaza, ja nešto ne verujem, da budem iskren. Znači, a poznato je da je Sjedinjenim Američkim Državama izuzetno važno da se čuva stabilnost u ovom delu sveta. Naročito imamo Ukrajinu, imamo Bliski istok, imat ćemo Jemen uskoro, kako stvari stoje. Samo im treba još neka četvrta, peta tačka. Njima ne odgovara, njima se ne isplati. Znači, njima najmanja je korist da ovde sad moraju opet da rešavaju neki problem. Tako da što se administracija tiče, ja ne mogu zaista da vidim da i izjava samog ambasadora Hila je vrlo jasna, gde se podjednako ogradio, i nije se ogradio, nego rekao policija treba da radi svoj posao, zakonom regulisan način, a ne treba da bude nasilja. Tako da je vrlo jasno, ja ne mogu nikako da povežem te centre, ali mogu da vidim neke lobističke grupe, neke interesne grupe, neke levičarske, političke, međunarodne grupacije, to sve mogu da vidim da je uključeno i mogu da vidim da nekoj medijskoj kući je ovde izuzetno važno da se diže tenzija, da mogu da popune svoj program u težnji da dobiju tu nacionalnu frekvenciju, što već duži vremenski period rade i insistiraju na takvom kreiranju slike i imidža Srbije i kreiranju krize koju bi oni mogli javno da prenose, da budem iskren. To ne spada vaša kuća nikako. Vi lepo pitate pitanja i prenosite sve, ali to moram da priznam da je vrlo vidljivo. Tako da, ali ne mogu zaista kao neko ko je stručnjak za odbranu i bezbednost, da su to bile ozbiljne službe, ne bi one ovako uradile posao, ajde kažemo, vrlo realno. Protesti, nastavit ćemo naravno da govorimo o njima i u redakciji, ali su bili tema naše sinoćne emisije Usijanje, pa ćemo poslušati šta su gosti rekli, onda se vraćamo u studiju redakcije. Dakle, ne možemo i da se setimo kad se desilo da stabilnost naše države podrže zvanična Rusija i zvanična Amerika. Opozicija je zapravo ostala zarobljena u 90-im. I ambasador Hill, kao što je profesor Marković rekao, je prosto izneo stav američke administracije da Amerika apsolutno ne podržava takvu vrstu političkog delovanja, dakle ne podržava nasilje, ne podržava razbijanje jednog grada. Oni su danas uspeli ono što nije nikoga u svetu uspeo, a to je da uspostave saglasnost američkog i ruskog ambasadora. U uslovima Hladnog rata 2, saglasnost američkog i ruskog ambasadora o bilo kom pitanju na bilo kom delu zemljine kugle je nešto što se samo može zamisliti, a u Srbiji se to i dogodilo.
Gospodine Milosavljeviću, evo, politički analitičar Dejan Vuk Stanković daje vrlo zanimljivu konstataciju o stavu dvojice ambasadora, pre svega i ruskog i američkog. Pitala sam i gospodina Miletića. Oni imaju isti stav kada je reč o protestima. Čiji vi pečat vidite u ovom trenutku? Pa ja bih se složio, posle svega ovoga, saslušao sam, sagledao, ja mislim da je predsjednik veoma lepo rekao i pitao koga treba da pita, da jednostavno dobije malo više pojašnjenja. Ne bi se ja tek tako nekako lako puštao u sve te stvari. Međutim, imamo razliku ovde jednu. Gospodin Hill je izašao i rekao. Što ne mora da znači, neko bi tumačio, pa zašto je baš on rekao. S druge strane, vidimo, i to je jasno, odmah reagovao. Tako da, sa te strane, pozdravljam to što je gospodin Hill objasnio, a s druge strane, i neke druge aktere koji, da li su možda malo zakasnili, nisu bili jasni, ili su smatrali da ne treba da, kako ono kažu, demant, ko to sad, kako kažem, demant, neko će to drugačije misliti. Znate, ima jedna izreka kad kažu, desilo se, ne znam, ubistvo, pa se skupila mafijaši, pa prvi oni koji su nešto radili su došli na sahranu. Dakle, ja razumem šta to ljudi i oprezno balansiraju kako će kazati i šta će reći. Međutim, ja se ne bi ovde, vi ste postavili pitanje da li su Amerikanci ili Rusi. Dakle, gospodin Hill, rekao sam, pozdravljam to i to je veoma odgovorno i to je posao koji on treba da radi ovde. A s druge strane, imamo regionalne, malo pre reče Miletić, druge, ja kažem, države koje, i to je predsjednik isto aludirano na određenu državu, da li je jedna ili više, vidjet ćemo. A koje države su pitanje? Naše institucije, ja ne bih licitirao sada, kao što, pre nego što predsjednik kaže, naša država izađe sa time, naše institucije bezbednosti to vrlo dobro znaju i verujte mi, predsjednik ne bi izašao da kaže apsolutno ništa što nije prethodno provereno. A da li je veći uticaj regionalnih, odnosno svih onih zemalja koje nas okružuju od dve vodeće svetske sile? To je lepo, to je to pitanje na mestu. Dakle, imamo tu mrežu, imamo taj, kako bih rekao, jedan partnerski odnos među zapadnim silama i koji imaju više interesa jer su bliži nama i istorijski znamo šta se dešavalo, da plasiraju ono kako oni smatraju da je opet od njihovog nacionalnog interesa. Pa ukoliko je to ekonomija, kao što opet je moj kolega to malo pre zahvatio, ili nešto drugo, ili je dogovor između regionalnih država da jednostavno zajednički deluju protiv neke države, i toga ima. Dakle, mi ovde ne možemo da suoparno samo kažemo dve su sile. I samo su oni tu. Znači, imamo njihove partnere, i kako oni to kažu tamo, allies. Da vidimo kako oni delovali, a vrlo dobro naše institucije što ne znaju kako se delovalo, Boga mi, još od prvog, drugog svjetskog rata i, ajde kažemo, da se vratimo unazad ovog naše pređašnjeg stanja kad smo imali ozbiljnih problema 99. godine i kad smo na kraju stradali, prosto si znamo kako je to išlo i koje su sile tada regionalne bile umešane. Dakle, tu treba tražiti odgovor i pustiti naše institucije i naravno zvanične organe koji će nakon, ako smatraju da treba izaći u medije, to reći. Dakle, veoma biti oprezan, ali da je neko delovo, jeste delo. Medijski, i te kako, pa pazite, obaveštajne agencije apsolutno rade preko medije. Dakle, prvo mora da se pripremi teren, pa da se onda deluje, ako imaju plan da idu dalje i da budu, da kažemo, agresivni po tom pitanju. I to smo, nažalost, na svojim leđima jednostavno osetili. Ja bih tu ostavio. Tu stavljate zarez. Nadam se da sam bio jasan. Jasno je šta ste hteli da kažete. Gospodin Miletiću, da li opozicija, kao što je profesor Predrag Marković rekao, ostala zaglavljena u 90. godinama? Evo, vi ste pomenuli na početku razgovora proteste 96. na kojima ste i učestvovali. Da, čitate mi mislice. Sam baš teo njih da spomenem. Pa ne, oni su demonstrirali taj svoj amaterizam generalno i kada se uporedi kako su te stvari radili Đinđić, Drašković, Pešić, mislim, ovo su stvarno, nisu ni šegrti, znači i ostali su na nivou tih šegrta iz tog vremena
nisu ništa učili, ono što ja mogu da zaključim je da ništa nisu učili od svojih lidera, jer su sve to ljudi koji su nekada bili ili članovi ili simpatizeri u tom celom procesu ili su vodili onaj studentski protest koji je bio paralelan u odnosu na opozicioni protest. To je bilo zanimljivo u to vreme. Znači, dva protesta su bila gde su čak i studenti imali neku svoju šetnju u svoje vreme, pa se te dve šetnje spajale u nekom momentu. Znači, kako je to funkcionisalo onda. A šta je trebalo opozicija da nauči? Pa trebali su naučiti da mora da bude organizacija. Znači, politička partija nije Twitter nalog ili X nalog, kako se to već sada zove, ili TikTok nalog. Politička partija je organizacija. Politička, u ono, da kažemo, moje vreme, jel da, 90-ih, su političke partije bile ozbiljne organizacije koje su imali mesni odbor u svakom selu. Da, konkretno, Srpski pokret obnove je bio najveći pandam, služba ga se zato i plašila, jer smo mi uvek imali, makar ono, to se kaže, crnu trojku negde u nekom selu, jel da, da se malo našalim. Ali uvek je bio neka organizacija, mesni odbor svuda po Srbiji. Nisu to bile prostorije, nego su bili ljudi. I samim tim ste vi imali kapacitet da organizujete i redarsku službu i obezbeđenje i puno toga što ste mogli da organizujete. Tako da ja se sećam, ja sam bio član te političke partije u to vreme kao mlad čovjek, pre nego sam otišao u inostranstvo. Mi smo uvek unapred se znalo ili ako se pravi neki veliki skup, mesec dana unapred se napravi lista, organizujemo se, zna se ko čuva koji izlog, zna se ko čuva binu, zna se ko šta radi i to je funkcionisalo. Ako su bili ovakvi ad hoc protesti kao što se desilo 96. opet je to bilo koordinisano i onda zvone telefoni i svako je imao neki svoj zadatak. Pazite, ovde se ide na tu populističku, levičarsku ideju, ajmo da skupimo narod, masa će nešto da radi. Psihologija mase je vrlo opasna. Mi smo to naučili na početku, da kažem, naše politike 90-ih, 9. marta. Videli smo da ako se masa ne kontroliše, tako funkcioniše psihologija mase. Ponese i adrenalin i onda imate problem koji ne može da kontrolišete on kad krene. Tako da amaterizam koji oni pokazuju je, ili faktičko stanje je da ili se radi o strankama koji nemaju infrastrukturu dalje od vrlo uskog kruga svojih prijatelja i ljudi sa liste izborne, ili mi imamo problem sa ljudima koji ako imaju tu stranačku infrastrukturu, ne umeju da je organizuju. Šta god da je, oni demonstriraju da nisu alternativa sadašnje vlasti. I to je problem. Poenta priče, ako se bavite politikom, tako je svuda u svetu, treba da bude u Srbiji, i bilo je nekada u Srbiji, je da vi kao politička partija izađete na političku scenu i demonstrirate građanima da ste vi alternativa vlasti ili ste na nekom nivou, od mesne zajednice do republike, i narod onda procenjuje da li hoće ili neće da glasa za vas, ne u odnosu kako vi izgledate, kako šaljete ex poruke ili kako tweetujete ili radite TikTok performanse, nego na osnovu ponašanja kako funkcioniše vaša politička partija na određenom nivou, i onda ljudi vam daju određeni broj glasova, jer ljudi znaju, dovoljno dugo traje demokratija u Srbiji, ljudi znaju da u demokratskom procesu vi dajete uslove života nekim ljudima u ruke da vam odlučuju kako ćete vi da živite. I ako vi imate ovakav jedan haotičan narodni pokret revolucionarnog tipa, ja nisam siguran da ljudi žele da žive u revoluciji. Tako da iz tog razloga, kad se vratimo na te političke partije, oni zaista moraju da izdefinišu svoj način funkcionisanja i da demonstriraju da su oni ljudi koji se bave politikom, da bi mi im pomislili da im damo naš način života u njihove ruke. Pomenuli ste proteste opozicije, ali u isto vrijeme i proteste studenata. Pa da se vratimo i napravimo paralelu. Pa protesti studenata nekada i protesti studenata danas. Jeste, znači, kako biste povukli? Pa ste još i u vrijeme Tita i posle toga protesti studenata su bili na fakultetu. Uh-huh. Znači, ako je to protest studenata, organizuje se protestni odbor, to se organizuje na fakultetu i onda oni u blizini fakulteta prave performanse u odnosu na to koliko ljudi je prihvatilo da učestvuje u tom njihovom skupu. A tada su svi državni univerziteti osim Prištinskog prihvatili. I na njima je bio protest. Pazite, to se skupljalo u amfiteatrima, pa oni zalepe one plakate, pa drže govore, pa uče se demokratiji i tako dalje. To je okej. To je uvek svuda u svetu.
utiče možda na proces nastave, ali sad šta je to? Tako to dešava. To je fakultetima akademskih građana i to je okej. Okay. Ali ovde ne, ovde imamo kompletno drugo dešavanje. Prvo, odmah počinje protest, odmah se izlazi na ulicu, igra se neki fudbal, pravi se neki javni... Zato se vraćam na one medije. Znači, pravi se performansi za medije koji će da dođu, da snimaju to, da u live-u to prenose, da se kreira taj osjećaj reality showa i onda se popuni lepo to medijsko vreme na tim medijskim kućama i to je super. Ali to nije super, prvo, ni za ideju protesta, niti će to da generiše više učesnika, a frustrirat će građane i neće dobiti podršku nikako. Znači, opet kažem, jedan krajnji amaterizam nekih ljudi koji žele da promovišu, ja zaista ne mogu da definišem šta, svoje nezadovoljstvo, dobro, ali da li to treba onda da utiče na funkcionisanje većine građana, ja nisam 100% siguran, i zaista, ako oni misle, a vidim da su rešili da ovo malo duže potraje, onda trebaju zaista da urade nešto sa idejom da to im uspe. U protivnom im neće uspeti. To je vrlo prosto, a frustrirat će nas i mi ćemo morati da prođemo strpljivo kroz celu tu priču i samo će da utiče na to da na sledećim izborima će imati manje glasača. Mislite, ako budu ponovljeni... Pa ne, mi imamo redovne izbore u junu mesecu za, recimo, opštine, gradske opštine. Mislim, samo Novi Beograd nije, sve ostale jesu. Tako da će biti ti neki izbori i onda će to da im se osveti, onda će oni opet da kukaju, opet će da prave slične proteste, pravda će sebe, a krivić će svega pa i Deda Mraza zašto nije došao da im donese paketiće, mislim, zaista ne. Kod Deda Mraza, gospodine Milosavljeviću, malo pre ste pomenuli, stižu praznici, stranci su tu, Nova godina, Božić. Šta prognozirate po pitanju narednih dana kada govorimo o protestima, broju ljudi koji će prisustvovati na njima? Ja bih to odmah povezao sa onim protestima, neću kazati mirnim protestima, na gazeli, na autoputovima. Dakle, zašto se to radilo? Uvek onda gledam to, moji kolege i gledalci znaju po dubini šta se iza toga krije. Dakle, zašto gazela, zašto međunarodni put? Pa upravo zbog stranaca. Veoma opasno. Dakle, vidite šta, kako se reagovalo i moram da pohvalim, mislim da sam to uvek je radio. Hvalio sam našu policiju na strpljenju, pre svega. Na strpljenju sa razbijenim glavama. Ja bi to tako plastično, jednostavno opisao. Dakle, oni vrlo dobro znaju da je to isti narod, da smo isti narod. Znači, ponašaju se, nazovimo ih mirnim protestantima, ne mogu nikako to biti, kao da smo mi neka dva naroda. Znači, ljudi, evo ja šaljem tu poruku, ne možete vi prebijati svoj narod, da li to normalno? To je za psihijatriju. Razbijati ustanove, državnu imovinu koju i oni plaćaju, koju mi svi plaćamo, pa neće na taj način moći da, ako je to taj politički program najbolji koji imaju, onda je glasačima, građanima veoma jasno šta će raditi u budućnosti. Dakle, kao da ih neko uči zapravo suprotno onoga što treba da radi, to što je kolega moj pokušao da objasni. Prosto, to nije način na koji se pokušam nešto uraditi. A s druge strane, veoma pažljivo pratim retoriku kako se ponašaju i na način koji izvode nasilje i kako nazivaju naše građane, pa na kraju krajeva i naše policajce koji trebaju, koji štite njih, pre svega njih štite, a zato dobijaju nagradu razbijenih glava, pa ih nazivaju pogrdnim imenima, ninja kornjačama i tako dalje. To je strašno. Dakle, tu se vidi nevaspitanje, nezrelost. Neću govoriti o političkoj nezrelosti. To je apsolutno vidljivo. A da govorimo o dalje, o tom nekom trajanju koji su oni zamislili, prosto postavili ste pitanje malo šta opozicija nije naučila. Pa nije naučila da voli svoju zemlju i državu, pre svega. Pa tek onda da može da se bavi politikom. I tu bi stao. A šta će biti narednih dana? Šta prognozirate? Kada govorimo o protestima i izlaznosti. Ne možemo mi prognozirati. Oni vrlo dobro znaju kakva im je agenda i da li su na određeni način i koliko vođeni i šta je obećano i na koji način pokušavaju da jednostavno se bore. Ne znam, ne mogu da nazovem to političkim nekim svojim idealima, šta želi, kako toga nema. Zapravo ono što mogu da apelujem da apsolutno sve to treba da jednostavno podhitno prestane i da preko institucija zna se ako neko nije zadovoljan
ovim ili onim rezultatima ili smatra, pa postoji institucije za to koje se time bave i onda na taj način jednostavno da se reaguje. Tu ima znači, stranih posmatrača, stranih institucija, da ih sad ne nabrajamo sve ovde, koje apsolutno su bile prisutne od početka. Pazite, imate 5000 i koliko je bilo 500 posmatrača. Pa jednostavno, reagovali se na određeni način, sigurno bi bilo reakcije s te strane, nećemo sad govoriti, neko je tu mešao malo i medijski pokušavao da spinuje da li je bilo nekakvih izjava, pa su izjave menjanja i tako dalje, ali adekvatni način nije ovo, šalje se jednostavno i otvaraju se mnogi drugi kanali za destabilizaciju zemlje, ali pazite, ne samo što dolaze praznici, mi imamo apsolutno paralelno delovanje na našu teritoriju, ustav naše države. Pogledajte šta se dešava u našoj južnoj pokrajini. Oni nastavljaju dalje. I to je sve sinhronizovano povezano. Znači, mi imamo sada oduzimanje naših svetinja i pravljenje nečim što nikad po istoriji tako nije bilo. Za to bi trebali da imamo jednu posebnu emisiju. Dakle, sve to ima svoj ciklus i sinhronizaciju. A onda imamo njih dole, te privremene predstavnike koji hvale ovako ponašanje. Pa meni bi bilo apsolutno, da vam kažem, ne znam, sramota da me hvali neko odozdole i da mi daje takvu podršku i da se ja na taj način politički borim za neki boljitak mojih građana. Mislim da sam opet bio jasan i to je neka moja poruka za novogodišnji praznik da se ovo smiri i da se pusti da država može da nastavi svoj pravac i da ojača, da svojim političkim programima izađu i da ojačaju, da možemo da prebrodimo ovo što nam se priprema i što nam se sada paralelno radi i da jednostavno nemamo više te ulične ponašanje. Pogledajte, šalju nasilje i tu bi sad završio. Pogledajte šta se dešava, koliko nasilja se polako u Beogradu pojačava njihovim delovanjem. To gledaju deca, ti mladi ljudi. Ako oni smatruju da može kamenicama da razbiju glavu policajcima, pa nemojte misliti. Ja kažem samo koliko oni ideja daju mladim ljudima. Uradit će to u nekoj drugoj situaciji kada smatraju da, eto, da su u pravu. Dakle, mimoiće će svoje škole, institucije i tražit će pravdu na ulici. Veoma opasno ponašanje. Gospodine Miletiću, deo opozicije koji izlazi na proteste zahteva da izbori budu poništeni, odnosno da se prijavi da su bili neregularni. Šta bi se dogodilo ako se taj cilj ispuni, iako beogradski izbori koji su potpuno neizvesni u ovom trenutku budu ponovljeni? Šta bi se tada desilo i kakva bi onda situacija bila? Ne možemo govoriti o procentima, naravno, ali šta svi ovi protesti donose samim tim ponovljenim izborima potencijalno? Dobro, ne bi ja gledao to tako strašno, zato što, kao što rekoh, mi onako za nekih 6 meseci imamo redovne opštinske izbore na nivou celog grada, pa usput možda bude još jedna kutija, nije to problem. Problem je da proces mora da se ispoštuje i zato što bi rekli, kažem, mnogi ljudi, zašto su Amerikanci podržavali Tita i oni su vrlo često govorili, mislim da je Nixon rekao, nije važno da li je sistem dobar ili loš, važno je da sistem radi. I mi zaista moramo da se potrudimo i s jedne i s druge strane i ljudi koji učestvuju u tom procesu da insistiramo na tome da institucije funkcionišu, da proces funkcioniše, a zakoni koji sada važe na snazi su doneli u vreme Borisa Tadića. Razumete? Tako da nisu ovo neki izmišljeni novi zakoni pa kao ne radi sistem i šta ti ja znam. Tako da jednostavno opozicija mora da učestvuje u procesu. Oni mogu da imaju protest na miran i organizovan način, kao što rekoh, ali moraju da učestvuju u pravnom procesu jer je to jedini način da se sve mora pravno da se okonča. I da podnesu dokaze za te svoje tvrdnje. Znači, vrlo je važno jer se sa time će da demonstriraju kao u ono vreme 90-ih. Bilo je dokaza, pazite, u vreme Miloševića, službe koja je bila vrlo jaka, koja svi znamo kako je funkcionisala. Rat se upravo završio iz Bosne. Znači, pun kapacitet jednog represivnog sistema, ali opozicija je imala dovoljno dokaza i dovoljno upornosti da na jedan način
dobije ono što su smatrali da su, da su rezultati izbora u to vreme. Tako i ova opozicija. Oni moraju u okviru sistema, procesa i sa dokazima da dođu i da izdemonstriraju to što oni tvrde da se desilo, jer je to jedini način da se to uradi. A ako bi se uspostavilo ili ne može da se formira vlast, zato što ta politička grupacija mi oko doktora Nestorovića ne želi da učestvuje u vlasti, ok, to je isto legitimno pravo, to se dešava u svim zemljama sveta, onda idemo na izbore koji će biti u vreme kad će biti neki redovni izbori, pa neće biti dodatni trošak i neće biti neka velika stvar, niti će biti neki problem, jednostavno i, to, i građani treba shvate. I to je proces. Znači, proces mora da se poštuje i to je izuzetno važno. Ako ne poštujemo proces, imamo haos, imamo probleme, imamo lošu sliku u svetu, imamo puno toga što ne valja. Naši neprijatelji će to da koriste protiv nas. Na isti način kao što je Hamas iskoristio unutrašnju destabilizaciju u Izraelu koja je bila zbog nekih političkog nezadovoljstva. I onda ćemo svi da imamo problem. Znači, da ne bismo svi imali problem, zaista svi moraju da se vrate zakonom regulisanom procedurom. I ako ta zakonom regulisana procedura ne funkcioniše, onda opozicija treba da izađe sa predlogom da se promene izborni zakoni i da nam kažu kako oni vide da ti izborni zakoni treba da izgledaju. A ne samo da dižu revolucionarnu težnju i tenziju, jer to nije rešenje. Zato što i ako nešto postignu, opet ćemo imati problem sa procesom i zakonima koji ne valjaju ili valjaju, mi ne znamo. Zato ja kažem, je izuzetno važno da znamo da li proces valja ili ne. Ako valja, mora se poštuje. A ako ne valja, koje onda, šta oni predlažu kako da se promeni? Na ulici se ne menjaju zakoni.